Isprobala sam jako puno raznih sredstava za osveženje WC šolje. Brzo se troše, neki su i veoma skupi, a nisu efikasni i često budem nezadovoljna. Sada ću vam pokazati ideju do koje sam došla. Iskoristit ćemo prazan držač, jedan sunđer i ostatak sapuna. Tako reći, koristit ćemo ostatke koje imamo kod kuće. Da bismo ovo uradili, potreban nam je, kao što sam rekla, jedan sunđer. Iseći ćemo ga na tačnu dimenziju ove plastike, odnosno držača, a zatim ćemo ovako središnji deo također da izražemo kako bismo mogli da napravimo punjenje. Za to će nam pored sapuna biti potrebna i soda bikarbona. Pre nego što počnemo, malo nasapunjajte vaš sunđer sa omiljenim tečnim sapunom. Sada ga ovako postavite u ovaj plastični držač. Ja sam se potrudila da kod kuće napravimo svoje efikasno i jeftino sredstvo, a sada ćete vidjeti o čemu se radi. Kao što sam rekla, bit će nam potrebno malo sode bikarbone. Ono će našem sredstvo učiniti mnogo moćnijim i efikasnijim, jer kao što znate, soda bikarbona ima jako dobra antibakterijska svojstva. Sada ćemo uzeti i parče sapuna koje bismo svakako bacili i ovako ćemo ga ubaciti. Meni je ovo parčence tačno bilo dovoljne dimenzije da ga postavim u ovaj sunđer. Evo pogledajte. Sada imamo spremno naše omiljeno sredstvo koje ćemo koristiti za osveženje i dezinfekciju WC šolje koje smo napravili potpuno besplatno od ostataka koje smo imali u svojoj kući. Nadam se da vam se ovaj trik dopao, ja ću vam sada još pokazati kako ovo sredstvo radi. Moram da vam kažem da sam veoma zadovoljna i da ću ga sigurno koristiti, a nadam se da će i vama biti od koristi.